Hvala puno što ste došli u ovolikom broju. Ja nisam baš dugo bio u Pirotu, ja nisam sigurno jedan, pa ima 14 godina, ako ne. Ćera, kad mi se rodila, snimali smo ovdje i ku Slavu, tako da ona sad ima 14 godina, sutra je rođena. Uglavnom, možete slobodno da ugasite svetlo u sali, mislim da su svi videli gde su. Eto, super, ovo je prava atmosfera. Eto, hvala vam puno, možete da fotografišete, ali nemojte, molim vas, da snimite ceo show.